uvek si opušten na tuđ račun. Uvek neko drugi plaća. Da sam ja svetica, ja bih štitila sobarice, kuvarice i služavke. Sveti Nikola je bio zaštitnik morara, a ja bih bila zaštitnik posluge. Jer jedino posluga zna kakav je neko u svoja 4 zida. A jesi video ti taj šporet i tu zapuštenu rernu, smrdljiva od masnoće? Takvom piscu ja ne verujem i tačka. Piši o Lizeti. Ona je bila živa u životu, njen život je roman. Dobro, važi. Što me tako gledaš? Jednom kad ti se izbistri sve u glavi, shvatit ćeš da je mama bila u pravu. Nikad nisi pisao o plažama gde sam vas vodila. Gde je Stoja, pa Valkane, Gortanova uvala, pa kolači kod Vardara, pokloni iz Pariza i Trsta. Pa li ima nešto iz života u tim tvojim knjigama? O čemu sad pišeš? A o hotelima. O hotelima? Da. Pa i ovo je hotel. Istina, nema mnogo zvezdica, ali veselo je. Kao odmaralište u Selcu. Tamo sam vodila đake, sećam se. Ti se nisi još ni rodio. Tatu sam srela tek 3 godine kasnije u Aranđelovcu. Šta vredi da ti pričam kad ćeš ti opet izmišljati. Ali samo da znaš da ja izmišljotine ne volim i zato više uopšte i ne čitam. I još da znaš da ovaj svet neće propasti zbog ozonske rupe ili zbog Marsovaca, nego zbog laži. Zbog laži. U Vinkovcima su nam obili vagon, a tvoj otac nije hteo da stavi katanac. I sve su nam pokrali. Toga se sećam. Pa to piši. Ajde, idi. Da li sam ja postao pisac zahvaljujući nestanku mamine sveske u Vinkovcima? Mama nikad nije mogla da prežali taj gubitak. A ja sam samo želeo da nastavim porodičnu hronologiju događaja i boravka u hotelima. Moje prvo spisateljsko delo je kratka beleška sa imenima hotela u kojima smo prespavali. Žuta sveska jedne noći u Ljubljani. Ja, deco, nikad ne bih menjala dan povratka sa putovanja za bilo šta. Taj dan je za mene najlepši. Mada lep je i dan polaska na putovanje, a i sama putovanja. U stvari, lepo je putovati, pa makar od kuhinje do terase. Ma Bog s tobom! U Slonu je bio noćni bar, pevala je Marijana Deržaj. Pristup su imali samo stranci i kurve. Lado je pevao na igrankama u Belviju, dobro pamtim, Ivo Robić u Rijeci, u Plavom Jadranu, a Dobri Stavrevski na Ohridu. Svako je negde morao da bude. Mama, sve si izmešala. Ali nije bitno. Napisat ću ja kako je bilo. Palas na Ohridu, Lipa u Puli, Slon u Ljubljani, Neboder na Sušaku, Slavija u Opatiji, Terapija u Crikvenici,
Bonavija u Rijeci, Bellevue u Splitu, Grand u Skoplju, Union u Beogradu, Europa u Sarajevu, Esplanada u Zagrebu, Vojvodina u Novom Sadu, Admiral u Vinkovcima, prenoćište Raša. Zar to nije sin one ludače sa plaže? To mnogo govori o čoveku. I ko hoće da vidi, taj će razumeti. Neki se pitaju kako budale i primitivci dođu na vlast. Ma nikad to nije bez najave. Upravo je, mama. Važno je ne izmišljati, samo dovoljno dugo gledati u sebe. Vreme je da lociram to tamo, da mu se približim iz drugog ugla, da ponovo proživim svaki trenutak sačuvan u memoriji, da svedočim. Samo se sećanje mogu suprotstaviti ljudima sa plaže. Piši o tome. Ajde, idi.